Jesi li spremna za svoja... Nisam spremna. Sva stanja Nine Badić, nisam tako ćemo spremna. Nazvati ovu sad, igru. Nisam spremna. Evo za početak, veselje. Može? Pa daj mi odobri. Može. Može. Tuga. Jao, Petko. Čekaj, mora se skoncentrirati brzo. Mislim se pa ovo je spot od Nine Badić. Može. Pospanost. Može. Iznenađenost. Može. Opa, ništa. Smrznutost. Kako to misliš? Aha, kao zima mi je. Da. Smrznutost. Može. Može. Razočaranje. Može. Sjeta. Može. Nadutost. Daj mi ti, molim te, dočaraj nadutost. Jel može, Dario? Može. Nadutost. Plać. Pa kaj bi se trebalo plagati? Pa dobro, već lagano i plađeš od smijeha. Evo, može. Može. Gorčina. Može. I umor. Može. Jedan veliki pljesak. Ja ne. And the Oscar goes to... Jedna jedina Nina Badrić. Pa čuj, ja mogu režirati spotove sa ovakvom glumicom, pa to samo dođeš, upališ kameru. A, sam, stvarno sam glumica. A, si glumica. Nisam ni dva stanja okrenula. Ako će ti treba, dakle, nadutost, zovi. Kao Dobler. Dario, radosan je bio s nama. Hvala.